ovde u hali 2 su bile velike pripreme kako bi se hala osposobila. I evo mi sada nalazimo ovde, naravno mašina još nema, ali veliki deo poslova pripremnih, osnovnih radnji je ovde završen. Pa dobro, vi ste rekli za početak suštinu da se nalazimo u hali 2, koja je, da kažem, maltene od temelja do krova potpuno izmenjena, adaptirana i kao što vidite 80% radova je već završeno. Znači, ostalo je samo rasveta nova, LED rasveta se čeka da stigne iz Italije, da bi najsavremenija rasveta zbog boljeg osvetljenja, da radnik lakše može da radi uz mašinu. To se čeka da se podovi na kraju ofarbaju i da se unesu mašine. Inače, ostali radovi su svi završeni, kupljeni su novi kompresori za vazduh, vazduh je uveden, novi vodovi za paru, za grejanje, vidite da su i radijatori novi, da je sve to promenjeno i da je sve to novo i malo drugačije nego što je ova hala bila. Ako se sećate, ovde je bio viseći transport, sad zbog organizacije posla i zbog tehnologije više on ne zadovoljava potrebe, tako da je on uklonjen i sada su postavljeni drugačije će da se organizuje proizvodnja. Mi očekujemo ova hala da vrlo brzo krene sa proizvodnjom, znači to što je potrebno vreme za montiranje rasvete, nakon toga se unose mašine i prijem nove radne snage. Konkretno, ovde bi trebalo 200 do 250 radnika da radi. Mi smo bili prisutni na sajmu zapošljavanja, ima interesovanja, ali svakako ćemo, znači bilo je prijavljivanje i na samom sajmu zapošljavanja, u kontaktu smo i sa lokalnom samoupravom oko obuke novih radnika za ovu proizvodnu halu, tako da se nadamo da ćemo da obezbedimo i novu radnu snagu i iskusne radnike za ovu halu i da će vrlo brzo da krene proizvodnja i u ovoj hali.